Moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a kada vidite pored mene Srđana Cvetkovića iz udruženja Ja volim Topli Dol, znate da pričamo o Toplom Dolu. Znate da se sprema nešto novo u Toplom Dolu, nešto lepo. Jako, jako interesantno. Da. Puno događaja i ovog leta u Toplom Dolu, da krenemo onako hronološki. Prva stvar koja nas očekuje je jedna potpuno nova stvar koja do sada nije organizovana u Toplom Dolu. Pa evo ovako, prošle godine kad sam u ovo vreme bio u Toplom Dolu, radio oko svoje kuće, je došla jedna grupa mladih ljudi, entuzijasta, organizacija se zove Srbija za mlade. Mi smo tu malo nešto pričali, ja sam ih upoznao sa Toplim Dolom, oni su bili oduševljeni i doveli su tada prvi put neku manju grupu gore i onda im se to toliko svidjelo da su došli na ideju da tu našu saradnju pretvorimo u trajnu saradnju. Ja se nadam da ćemo ustanoviti jednu instituciju gde će mladi ljudi iz cele Srbije, pretežno članovi njihove organizacije Srbije za mlade, ali i šire, što bi se reklo, i ljudi iz Pirota, Niša, koji vole prirodu i koji hoće da dođu tih dana kada mi nameravamo da organizujemo taj, sad već da kažem i šta, festival vodopada, dakle, ili Waterfall Fest, koji će biti ove godine od 8. do 11. juna, dakle, ne ove subote nedelje, nego one druge, od četvrtka zapravo do sledeće nedelje, od 8. do 11. će se održati. I smisao tog festivala je da se u što kraćem vremenskom periodu, 3-4 dana, pomoću različitih prevoznih sredstava i tako dalje, koje ćemo mi obezbediti, obiđu skoro svi važniji vodopadi, da se druži, da se bavi sportom, da se priredi neki kulturno-umetnički program uveče i da se preko dana neke od tih grupa rade sa meštanima na uređenju sela. Imamo program koji ćemo urediti nekoliko tu lokacija u samom selu, da to bude još lepše i Topli Dol, eto, na moju radost, svake godine sve lepši i lepši i priređujemo i te, da kažem, volonterske akcije. Znači, volontiranje, planinarenje, sport, umetnost, druženje, kultura i sve to je, eto, proizašlo iz tog našeg druženja sa organizacijom Srbije za mlade. Pretpostavljam da će i sami meštani imati koristi s obzirom da će i ti učesnici biti smešteni u samom Toplom Dolu. Da, da, da. Biće smešteni što u kampu, što u jeftinijem smeštaju, što u... Imali su da biraju koju vrstu smeštaja, mi možemo da ponudimo negde nekih stotina kreveta, što za izdavanje, što će biti ovako razmešteni po kućama, što u nekim šatorima, pretpostavljam, pošto je to i vreme, da se nadam da će se prolepšati, vidjet ćemo koliko će ljudi se odazvati, za sada prijave idu dobro. I sa strane, kažem, ima dosta interesovana ljudi koji će doći ovako iz Pirota i Niša. Tako da, eto, prvi put to radimo i na sume će biti lepo, zato što mi već imamo iskustva sa tim nekim manifestacijama. Ovo je još jedna u nizu. Naravno, 18. do 20. augusta je tradicionalni festival Reka i planina, gde ćemo imati čak neku mnogo ozbiljnu priču ove godine, ja se nadam, gde ćemo imati premijeru jednog filma koji je nagrađen na festu, zove se Ovuda neće proći put. I naši gosti će biti između ostalih i Eva Ras i Aleksandar Cvetković glumac, Svetozar Cvetković. Svetozar Cvetković je glumac, tako da, eto, bit će i tu promocije knjige na tom festivalu, imat ćemo neke bendove iz Pančeva kao goste, za sada još neću da potvrdim dok ne bude sasvim sigurno. I tako, mislim, eto, priređujemo te manifestacije, bit će i Vidovdanski sabor 28. juna, tako nešto, svašta nešto radimo pomalo. Festival koji se organizuje već nekoliko godina, dakle sada pričamo o onom starom festivalu u Toplom Dolu, sada je već i tradicionalan, imao je neke promocije i van Pirota, u Pančevu, već ste to pomenuli, kako idu pripreme za taj festival? Pa, u redu, mislim, mi svake godine počinjemo već mnogo ranije, šaljemo ljudima informacije da za onaj, da kažemo, takmičarski deo, ako tako može da se kaže, da prijave svoje radove, da prijave svoje fotografije, za one koje ne znaju, to su fotografije i kratki video materijali do nekih 7 minuta na temu srpskih reka i planina, dakle, i to napravimo na amfiteatar i to sve lepo gledamo na tom amfiteatru, na trgu u Toplom Dolu i ocenjujemo, uživamo, družimo se, to je taj takmičarski deo gde izaberemo tri najbolje fotografije i tri najbolje kratka videa od prispelog materijala. Tako da mi već nekoliko meseci polako radimo na prikupljanju materijala, to stiže, u jednom trenutku podvučemo crtu i
izaberemo ono što će ići u programu i tako. Već imam potvrdu da će, dakle, biti premijere filma. Pregovorima smo sa tim rock grupama da održe jedan koncert u Toplom dolu. To su bendovi Ljubičica, recimo, da kažem, za pirotsku javnost. Da, odličan mladi bend. Ja sam bio oduševljen, lično nisam ni pratio, ali mislim da bi se lepo uklopili. Oni su dosta momci i onako otvoreni za saradnju i bit će to i bez nekih velikih ulaganja, što se kaže. To čisto radi iz ljubavi prema prirodi, što se kaže. I što i mi, zapravo, ovo sve i sam, znaš, mi možemo i na ti, pošto se dugo znamo koliko mi ovo radimo prosto sa štapom i kanapom i eto, drago mi je da eto i pirotska opština sve više raspoznaje ovo što radimo i da, što se kaže, iz godine u godinu idemo napred i podižemo nivo i da možda ustanovimo nešto što će nekad biti i brend, ali svaki početak, kao što znaš, je težak. Počinje se negde, neko sastanu se 5-6 ljudi, nešto hoće da urade, onda se malo muče, pa im neki drugi dobri ljudi pomognu, pa se priključi ovaj i tako. Suština je, ako je ideja dobra, kako ono rekao jedan filozof, ništa nema jače od ideje koje je došlo vreme. Došlo je vreme, dragi gledalci, za ideju festivala Slobodnih reka i planina, dakle, i mislim će to da se kotrlja. Pa kao ideju obnove pirotskih sela. Znači, pirotska sela su otkrivena i Topli Don, naravno, i ona sada samo treba malo da se to pogura infrastrukturom. Pričali smo ovde i o putu do Babinog zuba, koji je presečen... Da, to je realno na jednom od najlepših mesta na Staroj planini. Strateški je bitno. Strateški je, zaista na sjajno mesto. Recimo ovo skijalište Babin zub, malo pre smo pričali kako je to neka brana prosto i mi ne možemo da priđemo skijalištu na 8 km od Toplog dola zbog onog nesretnog odrona. Tako da evo, neki naši ljudi su već počeli da, to sam vam i rekao tu informaciju pre početka snimanja, su počeli i rade na probijanju, mislim da je čak i zadnja informacija, su gotovo probili to klizište, taj nasip koji je nastao tako pre nekoliko godina i da bi eto bilo dobro da pirotska opština raspozna to i tu energiju da se pomogne tim ljudima koji rade na tome da to završimo taj posao i da ga osposobimo za kretanje u letnjem periodu pa i zimskom, zašto da ne, i na taj način bi privukli turiste sa Babinog zuba u ovu pirotsku stranu Topli Do, jel tako, a s druge strane mogli bi tokom zimskog perioda oni ljudi koji odsedaju u Toplom dolu, bukvalno i ne postoji zimska sezona kao što znate u ovom delu, da se vežu za skijersku stazu, jer to je zapravo kolima nekih 15 minuta. Da. Eto, to je, mislim, vrlo strateški bitno, mislim da ono, ako ljudi neki gledaju ovo iz opštine, da porazmisle, vjerojatno i znaju da je to strateški bitno, ali s nekoliko tačaka sad to se otvara, zato što se ovde, ne samo što se skraćuje put, nego se povećava ponuda i razmena između te knjaževačke opštine koja već ima razvijen taj planinski turizam zimskog tipa, je li tako? Da. I traže se mesto više, a ove strane bukvalno niko ne dolazi. A realno je isto blizu kao i sad, recimo, sela, kako se zvaše, Crni Vrh, je li tako? Da. Eto, to je ideja. Sada neke čisto tehnikalije, kako ljudi mogu da se prijave prvo za ovaj festival koji je od 8. a kasnije i za ovaj već i u avgustu? Pa prosto za ovaj od 8. i nema nekih prijave, jer nemamo takmičarski deo u smislu da sada pošalju neke radove. Treba samo da dođu, da se prijave ujutru tamo na trgu, ako su za neki od programa, recimo ako se ide na Čungulj, da se rezerviše karta za kamionski prevoz do određenog lokacije, pa se onda ide pešaka. To radimo da bi skratili vreme, da bi mogli ljudi koji borave 3-4 dana da budu što više u pokretu. Biće nekoliko grupa i nekoliko tih kamionskih tura, tako da eto, to je ideja. To će biti, prosto će se podeliti koliko su troškovi na putnike i to je to. I znači, nema neke prijave da se dođe i uoče će biti neke žurke, neki muzički program, vidjet ćemo... Zabava za mlade. Zabava za mlade, neke ljude ćemo nabaviti, ćemo ih dovesti iz Beograda sa gitarom i tako. Neće to biti neki poznati bendovi, ali... Da. Znate ono, uz gitaru je najlepše uveče i tako dalje, uz vatru i uz mlade ljude koji ćemo... Imaćemo izložbu, dakle, ja tamo imam neku stalnu postavku dolu koju ću malo savremeniti i koje će služiti da se tim mladim ljudima i uopšte ljudima koji dolaze, ne samo mladim i onima koji se tako osjećaju, a i mi se osjećamo mladi. Da, naravno. Da im predstavimo Staru planinu i Topli Do na onako jedan istorijski način, da im damo tu i vertikalu, je li tako? Kad već dolaze, vide horizontalu, da vide i vertikalu. Da. A prijave za festival avgusta? U avgustu prijave za takmičarski deo idu na Topli Do Fest
gmail.com, tu su šalju radovi, rekao sam od 7 minuta do 7 minuta kratki video materijal, a fotografije do 10 fotografija, može nešto više, ali eto, da se ne preteruje, pa ćemo tih izabrati koje su... Demokratski kao uvijek, ili tako? Pa imamo neki žiri od nekih fotografa, trojicu koji će, Đosto Vlada Manić, do AN Stare planine u tom žiriju, pa ćemo izabrati stotinak koje će se prikazati na glavnom programu, gde će onda ljudi demokratski, što se kaže, izabrati. I to je to. Ok, hvala ti, pa vidimo se za 10 dana na planini. Hvala, hvala vama, vidimo se na planini, hvala dragim gledocima i pozivam sve da posetite Topli Do, Staru planinu i da uživamo zajedno. Hvala još jednom.